Naš gost u studiju, Vojislav Šešelj, predsjednik Srpske radikalne stranke. Dobro jutro, predsjednik. Dobro jutro. Ovaj razgovor nećemo započeti nekom baš toliko lepom temom. Započet ćemo ubistvo male Danke Ilić, za kojom se traga još od marta meseca. Evo, izašli su najnoviji dokazi, odnosno tragovi krvi nađeni na službenom vozilu iz Vojvodina, vodovode iz Bora, pripadaju jednom od dvojice osumnjičenih za ubistvo Danke Ilić. To su neke najnovije informacije koje imamo, a čini se da je u samom slučaju Danke Ilić došlo do nekog zatišja, odnosno stagnacije. Ništa se ne dešava, nikakvi dokazi novi ne izlaze u neko posebno vreme. Pa, nažalost, mislim da se tu istraga dodatno komplikovala i sad su svi scenariji praktično mogući. Počinje se iz početka. Imamo prvobitna priznanja jednog od tih radnika vodovoda, ali on je opovrgao to svoje priznanje. Imamo i nesrećnu okolnost da je brat osumnjičenog umro dok se nalazio u policijskom pritvoru. Ne znam zaista šta da vam kažem. Svi su ishodi mogući, opet. Kako se to radi, nisam upućen, ali očigledno se radi bezuspešno. I ja mislim da se opet mora proširivati lista osumnjičenih. Niko ko je bio u bilo kakvom kontaktu ne smije biti pošteđen od istrage. Istraga se mora ubrzati, a mislim da bi trebali i beogradski stručnjaci da se uključe. I to ne samo inspektori, nego psiholozi, psihijatri, dakle, svi oni koji bi nešto mogli da pripomognu. Da li je moguće započeti uopšte? Zaista nemam odgovor na pitanje šta se desilo. Desilo se to da je nestala jedna mala devojčica, dvogodišnja, da je to tragedija. A kakva je sudbina, to još niko nije uspeo da ustanovi. A da li je moguće započeti samo istragu iz početka, kako ste već rekli? Pa ona se praktično mora početi iz početka. Zapravo ona se formalno nastavlja. Samo se dodaju novi elementi. I još dva meseca mogu ove osumnjičene držati u zatvoru, a onda dolaze u situaciju u kojoj moraju da ih puste. Mada postoji u vanrednim okolnostima mogućnost da se to još produži. Mislim, još za 6 meseci. Šta će da rade, zaista ne znam. S obzirom na samo priznanje koje su iznali... Pa priznanje nije dovoljno. Mora neki materijalni dokaz da postoji. Pogotovo priznanje koje su oni opovrgli. Znate, jedno kaže kad se uplaši od policije, drugo kaže čim stupi u kontakt sa izabranim advokatom. I šta ćete? A svako ima pravo na odbranu. I svako ima pravo na advokata. Tako da, bit će još tu mnogo problema u istrazi, mnogo nedoumica, a kako će se sve rešiti, niko ne može da vam odgovori. Već mesecima, čini se, nema nikakvih novih dokaza. Ko je tu zakazao zapravo? Pa ne mogu da kažem ko je zakazao. Neko je zakazao. Da li je policija ispravno od početka krenula? Očigledno da nije. Da li je trebalo biti pažljiviji u saslušanju brata osumnjičenog? Moralo se biti pažljiviji. Ne sme se to desiti. Znate, kad je uhapšena Makina grupa, onda je policija u Beogradu navlačila najlon kesu poznatom slikaru Tapiju, Draganu Maleševiću Tapiju. Vi se njega ne sećate, suviše ste mladi, ali bio tako poznat slikar, bio je estradni neki umetnik, pojavljivao se često u javnosti, a i družio se s kriminalcima. I kažu da je bio najbolji falsifikator pasoša u Srbiji. On je saslušavan da bi ga natrali na nešto prizna, natakli su mu najlon kesu na glavu. Pošto je imao slabo srce, u trenutku je dobio snažan infarkt i podlegao.
Niko za to nije odgovarao. Jesu ti šefovi policijski posle posmenjivani, penzionisani, a niko nije odgovarao. Ja znam da policija nekad mora da primeni teže i surovije metode, a mora pod lekarskim nadzorom. Pa i kad nekome mokru krpu prebaci preko glave, pa sipa lagano vodu na nju, da ne bi ostalo tragova mučenja, to je gadno mučenje. Mora biti neko stručan, neko od medicinske struke da kaže stanite ljudi, ne može više. Znate, rečete, nisam baš demokratski raspoložen kad je reč o krivičnim istragama, a neka zaista samo batina pomaže. Ja znam, bio sam u Zeničkom zatvoru, družio sam se sa raznoraznim kriminalcima. I jedan je priznao 50 krivičnih dela, krađe. I mnoge nije učinio, kaže, tvrdi nam. Pa što si priznao? Pa kaže, ne znaš ti kako oni tuku. Problem je izdržati prve batine u policiji. Mene su jednom tukli. Kad su videli da ni po cenu života neću popustiti, više nikad nisu ni pokušavali. A neke druge metode? Pa, bilo je tu metoda držanja u samici protiv zakonito 6,5 meseci. To je najteža metoda koju sam ja prošao. Znate, nemate ni s kim reći da progovorite, ne možete slovo da napišete. Ujutru 6 sati se diže krevet i pričvršćuje uza zid, a na večer u 10 sati obara. Jedna stolica bez naslona, pričvršćena za pod, ispred nje mali stočić da možda se ruča. I ništa drugo. 3 koraka naprijed, 3 koraka nazad. I niko nikad za to nije odgovarao, iako sam ja tužbe podnosio. Do duše, kad je pao komunistički režim, odustao sam, što nisam hteo da se bakćem s tim. Dakle, nije to u pitanju. I sad, ovaj čovjek koji je priznao mnoga krivična dela koja nije izvršio, poboljšao je policiji statistiku. Pa kažem, kako sad odgovaraš, 7 godina zatvora je dobio za 50 sitnih krivičnih dela krađe? Kaže, ali imam ja još 100 krivičnih dela za koje me nisu ni osumnjičili i ništa ni dokazivali. Opet sam ja na dobitku. E, to mu je bio odgovor. Dakle, policija se često susreće sa takvim problemima. Ja je razumem. Nekada kad je reč o silovatelju dece, pa silovatelju uopšte, ja bi ga najradije sa zemljom crnom sastavio. Znate, kad je reč o ubicama dece, kad je reč o ubicama žena, kad je reč o masovnim ubicama, znate, ja mislim da je najveća policijska greška kad je reč o ovome sa Krasić. Kako se zove? Ne. Kako se zove ovaj što ubio mladića i devojke kod Mladenovca? Uroš Blažić. Blažić, da. Policija je trebala da ga likvidira čim ga je našla. Nije bilo nikakve sumnje da on pobio. Da. Čemu njegovo hapšenje, čemu istraga i čemu suđenje? A ovaj mali Kecmanović je bio dovoljno lukav, inteligentan. On kad se prijavio policiji, kleknuo je na kolena na sred školskog dvorišta, stavio ruke iza glave, a pištolje ispraznio i stavio pored sebe. Znao je da je najveća opasnost da ga likvidiraju prilikom hapšenja. I sve je učinio da to izbjegne. Ovaj nije. Vidite što u Americi rade. Kad je reč o masovnim ubistvima, atentatima i tako dalje. A šta ima da se bakće više sa tim kriminalcima i ubicama, likvidira ga prilikom pokušaja hapšenja i gotovo. Da. Dakle, to je opravdano u takvim izuzetnim slučajima. Evo u ovom slučaju ne mogu ni da kažem šta je opravdano, šta je neopravdano. Rezultati su na kraju nula. Da, opet se vraćam. Ko je kriv? Otkud ja znam ko je kriv? Možda neki policajac, možda istražni sudija, možda tužilac. Ne znam ja ko je tu kriv. Kao što ne znam šta se zapravo desilo sa tom malom devojčicom, čija je sudbina rastužila celu Srbiju. No. Ne znamo ništa. Ovde se konstantno ponavljaju neke teorije zavere, da tako kažem.
neki novi osumnjičeni dolaze na neko videlo, majka je bila i ne mogu ja da spekulišem vodovoda, zaista se... mnogi ljudi su skloni raznoraznim spekulacijama, ja ne mogu time da se bavim, ja zaista ne znam ništa o tome, nisam upućen. I sad nekoga da unapred optužujem, da nekoga unapred žigošem, nisam spreman da to radim. Ali bih želeo što pre da se slučaj temeljito i kompletno istraži. I da krivci odgovaraju. Nema šta ispod doživotne robije ako je devojčica ubijena. Nema šta manje. Svakako, to se slažem sa vama. A evo, nešto što je meni zapalo za oko kada sam gledala dnevnu štampu. Opet naš predsednik prete smrću, strašne pretnje šefu države, hoće da obese Vučića. Konstantno opozicija preti i njegovoj porodici i njemu. Evo opet pretnje. Znate zašto se to dešava? Zato što još niko od tih opozicionara nije uhapšen. Nije odgovarao. Ne mislim ja da predsedniku Vučiću preti konkretna opasnost od tih kreatura koje su sad u Narodnoj skupštini, poput Čute, poput Žalosne sove, poput Marinike Tepić, Đilasa i ostalih. Međutim, oni u javnosti svakog potencijalnog psihopata motivišu da se i upuste u takav neki, pod navodnicima, podvik. To je opasnost koja direktno proizlazi iz ovih njihovih govora. O javno pozivanje na likvidaciju, na ubistvo i njega i članova porodice. Zato su već morali da budu pod zatvorima. To samo tako može zaustaviti. Ali konkretna opasnost njemu preti od stranih obaveštajnih službi, zapadnih, i od ovog kriminalnog klana na čijem je čelu Radoje Zvicer. To je sad najveća opasnost. Njemu je to opasnost već godinama, čini mi se. Godinama. Ja sam jednom prvi izašao u javnost sa konkretnim podacima šta Zvicer sprema. On je umakao u Južnu Ameriku, ali deluje iz tog mjesta. I evo sad su izgleda i Amerikanci protiv njega pokrenuli istragu zbog šverca ogromnih količina kokaina. Da li će oni imati volje da ga zaista uhapse ili ne, ne znam. Nekad im se više isplati da ga iskoriste za još prljavije poslove. To je neizvesno. Ali bi trebala naša policija da to bude ažurnija i da sa više slobode krene u akciju. Što Zapad preti Vučiću? Pa Zapad preti Vučiću zato što mu Vučić smeta. NATO i Amerikanci bi hteli Srbiju u NATO paktu. Hteli bi da Srbija prizna nezavisnost Kosova. Hteli bi da se Srbija složi sa ukidanjem Republike Srpske i njenim utapanjem u unitarnu Bosnu i Hercegovinu. Hteli bi da nateraju Srbiju da zavede sankcije Rusiji. Da se odrekne najjačih, najboljih, najpouzdanijih prijatelja koje Srbija ima. Hteli bi da spreče naše srdačne odnose sa Kinezima, čelično prijateljstvo, i da smanjuju poslovanje sa kineskom privredom. Hteli bi da zavedu opet prinudnu upravu nad Srbijom, kao što je to bilo posle 5. oktobra. I da Srbija bude izložena sveopštoj pljački. Vučić se tu po svim tim pitanjima čvrsto drži. Zato smo ga i podržali na prošlim izborima. Ali kao glavna smetnja postaje njihov cilj. Jer su očekivanja, ako bi se on likvidirao, da bi u Srbiji nastupio haos, da bi se stvorili uslovi da najgori srpski izdajnici dođu na vlast. To je očigledna činjenica. Koji su i povezani sa njihovim službama. Sa njihovim službama, neko više, neko manje, neko se sad ljuti na Amerikance, neko se ljuti na Nemce, nestrpljivi su, hteli bi što pre na vlast i tako dalje. A Nemci su još jedan potez napravili, stavili su do znanja koliko su zainteresovani ne samo za litijum, nego i za druge retke sirovine iz Srbije. Pokazali su da su spremni da posluju sa Srbijom. Vučić je napravio jedan ustupak, mislim 13% da je popustio
da se litijum u sirovom stanju izvozi iz Srbije, a ostalo da se u Srbiji prerađuje, da se proizvode električne baterije, električni automobili, telefonske baterije i tako dalje. Ali imamo mi samo litijum, imamo i nikl, mi imamo i volfram, imamo i kadmijum, mi imamo antimon, olovu i cinku da ne govorim. Imamo još dosta neotkrivenih nalazišta bakra. To Amerikanci snime sve iz satelita. Oni bolje od nas znaju šta sve ima Srbija. A imamo i uranijum. U Staroj planini smo već jednom imali rudnik uranijuma. I Titov režim ga je zatvorio. Kad je Tito odustao od jugoslovenske atomske bombe, kad su komunisti odustali od nuklearnih centrala. Tito je jednu nuklearnu centralu izgradio u Krškom. I to od Nemačke naknade ratne štete koja je morala biti upućena na područje Srbije i Bosne i Hercegovine koje su najviše stradale u Drugom svjetskom ratu. On je to preusmerio u Sloveniju koja je najmanje stradala, a Slovenci su to gradili zajedno sa Hrvatima. I ostade im ta srpska ratna šteta tamo zarobljena. E sad došlo je vreme da i mi moramo da gradimo nuklearne centrale. Tehnologija je mnogo uznapredovala, vrlo je mala opasnost od slučajnih incidenata, a znate, ako ćemo jedini mi odustati od toga, a centrale imaju Bugari, Rumuni, Mađari, mi smo zaštićeni. Ako se tamo desi neki incident veliki, onda je i srpska teritorija ugrožena. I to je za sad najčistiji vid proizvodnje električne energije. A imamo potencijalno i svoj uranijum. Ne moramo uranijum da uvozimo. Gde ćemo sklanjati nuklearni otpad? Tamo gde je završimo eksploataciju uranijuma, vratimo ga dobro zaštićenog u betonskim nekim u betonskim omotačima, u čeličnim buradima, da ga voda ne može ugroziti, da ne može radioaktivnost da prođe kroz to. Poslednji omotač mora biti od olova, koliko ja znam. Jer olovo je prilično dobar izolator od nuklearnog zračenja. Dakle, a ne da tuđi tamo otpad sklanjamo. Samo svoj. A možda se pojavi mogućnost i da izvezemo taj otpad. Jer otpad se dalje prerađuje da bi se dobile osnovne sirovine za atomsko naoružanje. Čini se da se ne slažu svi da je nama litijum potreban i našoj i razvoju naše zemlje. Čitava je hajka na vladu, na predsjednika. Pa da, buni se narod. Vodi se čitava kampanja. Žele se nemiri u Srbiji. Želi se građanski rat. Da, sve je inicirano. Ali nama nema napretka bez toga. Kažu, nama je budućnost poljoprivredi. Nije. Ajde danas da se ukinu sve dotacije za poljoprivredu. Sve subvencije. Sve nadoknade. Šta bi bilo sa poljoprivredom? Skoro da bi se ugasilo. Ljudi bi bili u stanju još da proizvode za potrebe svog domaćinstva i ponešto za zelenu pijacu. A odakle nam pare za subvencije poljoprivredi? Pa proizvodnje litijuma, proizvodnje bakra, koja je vrlo uspešna. Mi sad imamo velike prihode od Borskog bazena. A država je svake godine žrtvala ogromne pare da radnicima minimalne plate isplati. Sad su tamo plate skoro najbolje u Srbiji. Znate, moramo to što nam je Bog darovao da eksploatišemo. Ali uz najstrože mere ekološke zaštite. I zato se Srpska radikalna stranka od početka zalagala. Mi nikad nismo odustajali od litijuma. Izražavali smo sumnju dobre namere Rio Tinta zato što je tamo velikim delom prisutan britanski kapital. A u Britance nemamo nikakvo poverenje. Ali da se eksploatiše litijum u stroge mere zaštite, to moramo da radimo. Vidite šta se desilo. Tamo treba neki 300 hektara da se otkupi i da to bude površinski iznos
celog rudnika. Rudnik se kopa na dubini između 300 i 600 metara. 52 domaćinstva su po toj zamisli trebala da prodaju svoje imanje. I svi su prodali. Da. Po velikim cenama. Dobro su prošli. Na drugom mestu kupili isto toliko i kuće i zemlje i još im ostalo. A onda neki od njih uključuju se u akciju protiv litijuma, ne bili naterali državu da odustane od eksploatacije, pa onda računaju onu zemlju koju su skupo prodali, mogli bi kad se otera Rio Tinto da dobiju besplatno nazad. Pa da imaju i jare i pare. E pa ne može to. Eto, nekoliko takvih je raskinkano. Oni su najbučniji, najglasniji. Nema nam druge, moramo da eksploatišemo rudno bogatstvo. Srbija je u srednjem veku bila evropska sila. U vreme Nemanjića. Zahvaljujući rudnicima. Planirni rudnik u kojoj ko zna šta još ima, zahvaljujući Novom Brdu i zahvaljujući Srebrenici. Srebrenica je bila u sastavu srpske države. Najduže vreme, srednjovekovne srpske države. I srpski zlatni dinar i srpski srebrenjak bili su veoma cenjeni i traženi u Evropi. Malo se Zeza u svom delu pakao Dante Alighieri sa kraljem Milutinom, jer ga sumnjiči da je falsifikovao zlatnike, da je manju količinu zlata u njih stavljao nego što je bilo propisano. Ali nije to nikad dokazano. Gospodine Šešelj, hvala vam što ste ovoga jutra bili naš gost. Mi ćemo nastaviti sa vama, uvek ima političkih tema na koje želimo da govorimo. Hvala vam još jednom. Hvala vama.